E? Bilo je malo hladnije, čini se. Kako nije bilo juče hladnije? Jebote. Dobra žurka bila sinoć. Aha. E, je bilo dobro. A? Tako je bilo. I meni isto. Sprdala se, zezala se malo. Baš dobro. Baš dobro. Te imaš za kockat iz opita, onda se čovjek i zabavi i pjevaš i ovo i ono sprdaš se. Baš je bilo ono. Još ono kad moraš razmišljati. E kako ekipa je bila za stolovodim, daš? E uvijek malo viske, ja ne znam što nestaje bocu viske na tu žurku. Kad popiješ ta dva viske, to svako jedan po dva viske opet i ono. Znaš kada od toga se čovjek nešto kad miješa? Tate može da te prebaci. Ma ne. Jebote, znamo, napolju smo znali i čovječe po tri flaše popijemo koji iz pičke. A pazi, ja sam manje ove godine napio nego prošle, bolje jedan. Prošle godine sam smršao i manje sam jeo, ono su bio jedan kokon. Ja nisam od srpske nove godine... Prvo sam pio za novu godinu i za srpsku novu godinu. To je dva puta. Znaš da je dobro ovako jest prije emisije? Evo sad nisam gladan, malo sam uzelo ovo. Treba samo... Najgore ti je sad jesti. Da, mi uvijek sad jedemo. Sad ti je najgore jesti i ne možeš da zaspiš. I tad se najviše prima u stomak. A, i nabije ti želodac. I želodac te boli. Teško okrećeš se, nije ti. Treba, vjeruj mi, samo spavat kako su oni propisali. Aj sad dva duže ne biti. Ali tu nekako lovi taj balans, da naveče malo odmoriš. Mišljamo, to mi ostajemo zajedno. I da ujutro što ranije zaspaš. Mi ostajemo do 9-10. Ješta kukavić. Na primjer, ti da spavaš od 6 do 11, a spavao si popodne od 7 do 10. Dosta. Dosta. Ruže, znate vi da ja i napolju nisam spavao dugo. Isto, ništa dužo, da, napolju sam manje spavao nego ovdje. Razumiješ, ja ujutru ustajem, svako jutro sam ustao ranije. Ja sam najprvi od vas ustao. Ja volim zabositi napolju. A znaš šta je što ti onda kad tako zaspaš kasno pa se digneš, onda si sad gladan. Razumiješ, zamijeniš dan za noć i sad ti je u biti dan i sad ti... Organizam traži da ždaraš. Veruješ da mi je najgori da sam najviše umorniji u petak i u nedelju. U petak i u nedelju. U ponedeljak. Petak i ponedeljak. Ponedeljak ime najgori. U ponedeljak. Smori me ono naš. Jebote, ali da ja ne znam. Tako kad se počne na ždara, tako da ja ne znam guzici rogova pokazati. Evo da moj čača 70 godina čovjek ima kaj neću da jedem prije spavanja. Neću hoću da smršam malo ovo, ono, ono, tamo, još berem, ne prestam, ko da trpa ne buha. Zato kad su nekom depresiji, nekoj tražiš zadovoljstvo samo hrane. Konto škoda, ono... Ma i od osade jedeš, bruže. A razumijem za ovo? I od osade jedeš, čovječe. Pa da, i od osade, a i kad ide. Ja sam dosta jeo zbog problema nekih, majke. Yeah.